Gospodin Novakoviću, dobar dan. Dobar vam dan i dobra vam sreća. Da, neka da Bog. Kakva je sreća u Novom Sadu na sajmu kada je pirotski štand u pitanju? Pa da vam kažem, mogu da vam kažem da je danas loše vreme u Novom Sadu i da pada neka kiša uporna skoro čitavu noć i od jutros, ali bez obzira na to polako počinju da se prikupljaju posjetioci na ovom 53. Međunarodnom sajmu turizma i rekao bih da na talase nam dolaze gosti. Evo, imali smo upravo pre možda jedno 15 minuta jednu veliku grupu i školske omladine i srednje škole poljoprivredne iz još nekih škola. Deca su po prvi put neka videla pirotsku peglanu kobasicu, bili su jako zainteresovani i naravno njihovi profesori, tako da smo im malo i objašnjavali kako se proizvodi, šta se to dešava i koje su vrednosti, da kažem, gastronomske vrednosti našeg kraja. Pre svega kroz pirotsku peglanu kobasicu i naravno kroz brend već koji je višegodišnji, a naš je, to je pirotski kačkavalj. Da, to je što se tiče tih brendova. Međutim, mene interesuje u širem smislu zašto se sve ljudi koji dolaze na sajam interesuju kada je Pirot u pitanju. Izlaže, odnosno pojavila se turistička organizacija. Dakle, osim brendova, osim hrane, kačkavalja, peglane, verujem da pitaju za Staru planinu i za još mnogo toga. Pa naravno, ali idemo redom, jel tako? Tako je. Znači... Dobro, jesmo zamezili sad malo. Tako je, sad je vreme da to negde potrošimo, te kalorije. Da. A vi kao što znate, i naš posao je upravo u tome da ljudima predstavimo najbolje što je moguće, da imamo izuzetno veliko kulturno, istorijsko i duhovno, bogato nasljeđe. Naravno, tu je i Stara planina kao prirodno naše nasljeđe sa svim svojim turističkim atrakcijama, lokalitetima, vodopadima, pećinama, kanjonima, vidikovcima, izletištima i naravno sve to mi imamo kroz naše brošure, dosta se ljudi interesuju i osjetno je u protekli godinu dve dana, bez obzira što nismo imali u zadnje dve godine sajam u Novom Sadu, da je povećan broj Vojvođana koji su dolazili ovde, bilo da su individualni gosti, bilo da su dolazili kao organizovane grupe. Znači, jednom riječu, mnogo, mnogo velika zainteresovanost i ne može ko je ušao na sajam da prođe, a da nije svratio i da nije nešto uzeo na piroškom štandu. Pored te, da kažem, jedne opšte promocije naših turističkih potencijala i vrijednosti, mi najavljujemo kroz flyer koji smo upravo ištampali neposredno pre dolaska ovde i uz živu peglanu kobasicu, da kažem, koja se nalazi na našim pultovima, imamo znači najavu za 28. 29. baš uveliko krenula, imat ćemo poprilično velik broj, nadam se, i Vojvođana na našoj manifestaciji koja, kao što znamo, biće 28. 29. januar. Vojvođani, da tako kažem sad praktično, već ih ima na Staroj planini i već ih ima u našim tim interesantnim mestima, ali to je takođe dobro, jeste Novi Sad i tako dalje, dobro je da ih ima sve više i da ovo što su bili ovde, oni sad šire dalje, tako da je dobro da ih ima i da su gosti na našem štandu. Jer oni vole planinu da vide. Vidite, upravo smo zbog toga uradili zadnjih godinu dve dana, pokušavamo da zajedno objedinimo našu ponudu i turističku ponudu opštine Knjaževac, pošto mi delimo Staru planinu. Oni imaju, da kažem, tu neku skijašku varijantu Stare planine, a mi imamo sve ovo ostalo, te prirodne lepote i ovo već što sam već nabrojao. Tako da smo i ove godine zajedno sa Knjaževcem prezentujemo našu priču u jednom, rekao bi, zaista vrlo kvalitetnom svetlu. I ono što još želim da kažem, ove godine na ovom na sajmu, pošto pričamo o sajmu u Novom Sadu, nadam se da mi nećete zameriti da kažem da je ove godine partner Novosadskog sajma Crna Gora. Oni su sinoć imali jedno promo svoje veče i ja sam imao prilike da se vidim sa ministrom turizma, gospodinom Goranom Đurovićem, tako da smo malo popričali i pravimo neke kombinacije koje ćemo totalno definisati na našem sajmu u Beogradu 2023. godine. Imam par fotografija, poslaću vam i da vidite kako je bilo. Čovjek je vrlo zainteresovan, mogu da vam kažem, ja sam mu se predstavio i kad sam rekao ko sam i šta sam, au, kao vi, pa vi to ste vi što pravite onu piratsku peglanu kobasicu.
tako da danas pakujemo za njega, on je već otišao svojim poslom dole u Crnu Goru, ali evo povezujemo se i regionalno što bi se reklo i gledamo da ispričamo našu priču svima što se tiče Pirota i naše okoline. Osvajamo i Crnu Goru, dakle posle Vojvodine. Tako je, ja se nadam da ćemo na ovom našem Beogradskom međunarodnom sajmu koji će se održati od 24. do 26. februara u Beogradu napraviti neke možda bliže kontakte i napraviti neku razmenu između turističkih zajednica sa Crne Gore i naših turističkih organizacija, a svakako Piro će uzeti učešće u tome ako dođemo do te faze. Dragane, očekujem fotografije. Srećan rad, kad se budete vratili, onda ćemo rezimirati sve ove dane. Samo napred, način na koji prezentujete Pirot je izuzetan i ja se nadam da ćemo ovog leta imati još više posla, a naravno i u januaru mesu kad se otvori peglana kobasica ponovo za ovaj narod. Sve ide ka tome zaista, jer smo se potrudili u turističkoj organizaciji da ne prepuštamo ništa slučaju, tako da je jedna velika, da kažem, kampanja i promocija u trendu. Nadam se da ćemo sve ovo što smo ispričali i realizovati na terenu kod nas i naravno to će potvrditi i broj noćenja i broj dolazaka gostiju i stranih i turista koji dolaze inače kod nas u Pirot. Svako vam dobro, šaljemo slike i zdravo živo bili, pozdrav svim Piroćancima.